U derbiju sedmog kola Super lige na Delijskom visu snage su odmerili Mašinac i Sloga. U jednoj neizvesnoj, teškoj i vrlo borbenoj utakmici slavile su niške fudbalerke rezultatom 1-0. Nekoliko povreda bitnih fudbalerki primoralo je domaćina da na teren izvede ne baš najbolji sastav, što su gošće iz Zemuna iskoristile i počele da napadaju od samog starta. Prvu bolju priliku propustila je u drugom minutu Milica Bulatović, koja je iz izgledne pozicije šutirala glavom pored gola. Domaće su uzvratile u petom minutu kada je centaršut Aleksandre Zlatanović u 16-tercu odlično prihvatila Andrijana Pejčić. Šutirala je iz okreta, ali nedovoljno snažno da bi savladala Ljiljanu Gardijan na golu Sloge. Igralo se uglavnom između dva 16-terca, čvrsto u odbrani i bez većih prilika za pogodak. Gošće su bile nešto opasnije napadajući dubinskim loptama prazan prostor iza zadnje odbrambene linije Mašinca. Na sreću domaćih, Vanja Stanković uvek je bila skoncentrisana i dobro reagovala u par neugodnih situacija. U 36. minutu desio se momenat koji je rešio utakmicu. Korner sa desne strane za Mašinac izvela je Jana Stevanović. Lopta dolazi do Jovane Vasiljković koja šutira ka golu. Međutim, njen udarac zaustavlja jedna odbrambena igračica Sloge, od koje se lopta odbija do Anđele Šarac, koja sa 5-6 metara od gola gostiju šutira i postiže pogodak za vojstvo Mašinca od 1-0. Do kraja utakmice, fudbalerke Mašinca opredelile su se da brane minimalnu prednost, što su uspešno i činile. U drugom poluvremenu beležimo još tri pokušaja gošći. Prvo, posle kornera u 47. minutu, kada je Emilija Živković bila za malo neprecizna. Drugi je pokušaj Marije Dabić iskosa sa desne strane, kada je Vanja Stanković odlično reagovala. I treći je u samom finišu utakmice, kada je posle udarca Jovane Brusin Mašinac imao mnogo sreće jer je lopta pogodila stativu. Ostalo je 1-0 za radost domaće ekipe, koja sa nova tri boda i dalje drži mesto u samom vrhu tabele. Dao nam jedna od najtežih utakmica do sada i najbitnija. Odradili smo ono što smo vežbali tokom cele nedelje, tako da je rezultat na kraju bio pogodan za nas. Pa da, mislim da je ovo bila zaista teška utakmica, očekivali smo to pre početka i Sloga je za nijansu možda jača i timski, ali mi smo dali sve od sebe, bila je to velika borba, ovdje je bilo bitno ne pogrešiti, mi smo iskoristili jednu grešku Slogine odbrane, dali smo taj gol na vreme, ali smo celu utakmicu strepeli, prema tome najvažnije u celoj stvari su tri boda i naš priključak za u sam vrh tabele, mi ćemo se u narednim utakmicama u svakom slučaju konsolidovati kadrovski i imati priliku da igramo bolje. U narednom kolu Mašinac gostuje ekipi Radničkog u Kragujevcu.